Dobro reče, nama je jako drago što učestvujemo s ovom divnom predstavom na festivalu Danila Lazovića i nadamo se da će publika večeras uživati. Da, ovo je zapravo kabaretska predstava po tekstu Mome Kapora, Vodič kroz srpski mentalitet, koji je napravila, osmislila i režirala Vjera Mujović. Mi nekako uživamo da igramo u njemu, na razne smo situacije nailazili, s raznim smo se procesima borili. Adaptiramo se. Tako je, i svako igranje, iz jednog u drugo igranje sve je nekako onako lakše i možda lepše prihvatamo. Da, i ja se isto jako radujem što učestvujemo na festivalu. Danas je prvi dan, je li tako? Da. Da, danas je prvi dan i ja nikada ovde nisam bila i zapravo sve mi je nekako lepo i svi su gostoprimljivi i onako lepo otvoreni, tako da verujem da će večeras biti jako lepo izvođenje.